Obrenovački bazeni su spremni za početak rada, dakle u četvrtak 17. sa početkom u 10 časova počinjemo letnju sezonu, dakle dočekat ćemo sve one naše kupače koji godinama dolaze na Obrenovačke bazene, a i one ljude koji do sada nisu bili, pozivam da dođu da vide kako to izgleda. Žaklina je sa svojom ekipom, dakle i sa svojom službom spremna i sa službom održavanja su pripremili bazen za otvaranje. Bazen zaista fantastično izgleda, ja sam rekao ko je cepidla, kako nađe manu u svemu kada je posao u pitanju, ali zaista sam više nego zadovoljan time kako izgleda i bazen, dakle sve ono što je bilo nedostataka popravili smo, rekonstruisali smo mašinsko postrojenje, bazen je besprekorno čist, evo poslednje pripreme se vrše. Žaklina, kako je stanje kod tebe? Sve je super što se tiče otvaranja. Ja bih samo da dodam da ćemo krenuti kao što smo rekli u četvrtak, sutra 17. od 10 do 19. radno vreme vikendom će biti od 9 do 19, a sa školom plivanja krećemo već od sledeće nedelje. Ulaz je besplatan za sve posetioce sutra, je li tako? Sutra je besplatno i očekujemo vas u velikom broju. Ti imaš u svakoj smeni, dakle u prvoj i drugoj smeni preko 30 ljudi koji brinu o našim kupačima, služba spasilačka, služba obezbeđenja, služba higijene, je li tako? Održavanje. Da ne kažem mašinisti, konobari, kuvari, šankeri i tako dalje. Pranje bazena, ležaljki, svako jutro dezinfekcija, sve ostalo, sve je pod kontrolom. Tako da mi smo bazen koji ima najviše zaposlenih po glavi kupača, ako tako mogu da se izrazim. Mnogo ljudi brine o tome da ovaj bazen izgleda besprekorno i da svako ode srećan, zadovoljan i zdrav sa ovog bazena. I ono što je najbitnije da radimo svakodnevnu analizu vode, odnosno naši mašinisti na svaki sat vremena, a Zavod za javno zdravlje jednom nedeljno. Dakle, i po tome smo specifični, na svaki sat vremena naša služba održavanja radi analize vode. Analiza vode je uvek optimalna, dakle kvalitet vode je uvek optimalan. Zavod za javno zdravlje po zakonu, odnosno po propisima gradskim, radi analizu jednom nedeljno i možemo se pohvaliti time da godinama unazad nam je voda uvek ispravna. Tako je, što je najvažnije kada imamo po 2000 kupača na bazenu. Nisam siguran da se mnogi mogu pohvaliti takvim kvalitetom vode.